Moje je i moja velika želja, pošto se okupljamo prvi put nakon 10 godina, da vam faktografski ispričam šta smo sve uradili za vas i sa vama i da vam nekako u zaključku kažem da mi je ogromna želja da nastavimo da radimo još brže i još više na tome da obezbedimo da ukoliko želite vi i vaše porodice da se lako vratite u maticu, ukoliko želite da investirate, da možete lako da investirate i da osjećate da je matica tu da vam pomogne u tome i da obezbedi što više vaše investicije, ali ukoliko imate bilo kakvu ideju kako Srbija dalje da se razvija, da imate ovde uvo koje će vas čuti i neku ruku koja će onda to dalje implementirati. Zbog toga ću ja pričati možda malo duže, ali želim zaista faktografski da vas izvestim o tome šta smo sve uradili. Ja sam kao predsednica vlade 2018. godine pokrenula jedan godišnji skup Talenti na okupu, gde okupljam uglavnom naše mlađe ljude koji uglavnom studiraju u inostranstvu i do sada smo taj skup imali 5 puta, dakle od 2018. godine svakog decembra i ovog decembra ćemo imati takođe jedan od tih skupova. Meni je bilo važno da ih čujem, meni je bilo važno da ih upoznam. To ću sad u mandatu ove vlade raditi zajedno sa gospodinom Milićevićem i mnoge stvari koje sam čula od njih da imaju kao probleme smo onda ispravili i dalje njima onda u decembru reportiramo šta smo uradili i čujemo šta još dodatno možemo da uradimo. A vlada Republike Srbije, kao što je Ivica rekao, sada praktično ima 3 različita tela kroz koje radimo direktno sa dijasporom, što pokazuje koliko ste nam važni i koliko smo okrenuti vašem povratku i komunikaciji sa vama. Pod jedan tu je naravno ministar bez portfelja, zadužen za dijasporu, naš domaćin Đorđe Milićević, i on se strateški bavi svim pitanjima u vezi sa dijasporom. Pod 2, imamo upravu za dijasporu i Srbe u regionu u okviru Ministarstva spoljnih poslova, čiji je direktor Arno Gujon, hvala Arno što ste i vi danas ovde sa nama, koja se pre svega bavi zaštitom jezika, kulture, nacionalnog identiteta i podrazumeva po najviše delovanje u regionu. I pod 3, kao što je Miša Ćirić rekao, imamo platformu Tačka povratka, koja je uže profilisana za povratak i građenje mostova sa visoko kvalifikovanim ljudima iz dijaspore. Njen cilj je da pruži logističku institucionalnu podršku pri samom razmišljanju o povratku u Srbiju. I to su ljudi koji bukvalno možete da pozovete i oni će rešiti sve, od lične karte, preko zdravstvenog osiguranja, do nalaženja posla, do upisa dece u vrtić ili upisa dece u škole, na fakultete. Dakle, svaki logistički problem koji pomislite da možete da imate, oni rešavaju za vas. Dakle, sa jedne strane, ono što smo radili je da obezbedimo mehanizme kojima olakšavamo i ubrzavamo proces povratka naših ljudi iz dijaspore i na sve načine komunikaciju sa vama, dok smo sa druge strane u poslednjih 10 godina zaista radili mnogo i radimo mnogo i dajemo sve od sebe, trudimo se svakodnevno kako bi Srbija bila bolje i lepše mesto za život. Ja ću vam reći samo neke stvari koje smo uradili za jednu drugačiju, moderniju Srbiju koja ima drugačiju budućnost i pre svega obezbeđuje drugačije uslove za najmlađe ljude i za one ljude koji dolaze iza nas. Samo u naučnu infrastrukturu uložili smo preko 400 miliona evra na različite načine, da li kroz škole, da li kroz povezivanje škola na internet, kupovinu savremene opreme, digitalne udžbenike, izgradnju naučno-tehnoloških parkova ili mreže start-up centara širom Srbije. Danas u Srbiji postoje 4 naučno-tehnološka parka, jedan u Beogradu, jedan u Novom Sadu, jedan u Čačku i jedan u Nišu. Uskoro ćemo krenuti sa izgradnjom dodatnih naučno-tehnoloških parkova, faze 2 u svim ovim gradovima, ali novih naučno-tehnoloških parkova u Kruševcu i Kragujevcu.
Do kraja godine u Beogradu počinjemo da gradimo nešto što ne postoji u ovom delu Evrope, tu mislim na centralnu i jugoistočnu Evropu, a to je Bio 4 kampus, koji će biti u stvari centar za biotehnologiju i time takođe otvaramo vrata za jednu potpuno drugačiju Srbiju. Srbija je danas infrastrukturno bolje povezana nego ikada. Beogradom, iz Beograda se danas autoputem stiže do Kruševca, do Čačka, do Vranja. Do kraja godine biće gotov i pravac Ruma-Šabac, brza saobraćajnica do Valjeva. Gradimo Fruškogorski koridor, Moravski koridor, uskoro otvaramo autoput do Požege. Beograd i Novi Sad smo povezali brzom železnicom, tako da vam je sada dovoljno jedva nešto više od pola sata od jednog do drugog grada. U toku izgradnja brze pruge do Subotice, odnosno granice sa Mađarskom, koja će za nekoliko godina spojiti našu prestonicu sa Budimpeštom. Još jedan važan projekat koji menja Srbiju jeste ruralni internet. Naša želja je da do 2025. godine 100% teritorije Srbije bude povezano brzim internetom, jer želimo da svaki građanin u svakom delu naše zemlje ima jednake uslove za život dostojne 21. veka. Prilikom posete jednom selu u opštini Blace, imala sam priliku da upoznam jednog od vas, povratnika iz Australije, gospodina Dragišu Jevtića, koji se iz dalekog Melburna vratio u Blace, u selo Gornje Svarče, da tu zajedno sa svojom porodicom gradi budućnost svoje deci. I ja sam videla koliko je porodica Jevtić srećna i uzbuđena zbog povratka, koliko su njihove dve devojčice delovale zadovoljno što su konačno kod svoje kuće ili kuće svojih predaka, zato što su se one rodile u Melbourneu sa svojim drugarima, sa svojom rodbinom. Jedna od stvari koja je njih vratila kući nakon više od dve decenije života u Australiji je pandemija koronavirusa. Tokom COVID-a veliki broj naših ljudi iz rasejanja, iz dijaspore se vratio u Srbiju. Mi smo tada imali neto priliv od 92.000 ljudi. Vremenom se taj broj smanjio, neki ljudi su se ponovo vratili u inostranstvo, ali po poslednjim merenjima i dalje je 15.000 naših ljudi više u Srbiji nego pre početka pandemije koronavirusa. Dakle, 15.000 ljudi je ostalo u Srbiji, vratilo se u svoju zemlju i odlučilo da tu nastavi da živi i da gradi svoju budućnost. Pored toga, mi vidimo zaista povećano interesovanje za povratak. Organizacija Tačka povratka je komunicirala sa preko 9.000 ljudi u poslednje 3 godine, pružajući našim ljudima podršku prilikom povratka. U saradnji između Tačke povratka i Banke Poštanske štedionice, i ovo mi je posebno važno da vam kažem i da vas izvestim, mi smo napravili program stambenih kredita za našu dijasporu koji nije postojao ranije. I vas koji planirate povratak u Srbiju. U prvih 6 meseci postojanja ovog programa stambenih kredita za dijasporu, preko 500 formalnih upita je upućeno Banci Poštanske štedionice, što govori o planovima naših ljudi da se u skorijoj budućnosti vrate u našu zemlju ili da na neki način ipak investiraju u Srbiju, pa makar kroz kupovinu nekretnine. Pored podsticaja za povratak, krenuli smo i program Karta Serbika, koji ljudima srpskog porekla, koji nemaju naše državljanstvo, omogućava da potpuno legalno dođu u Srbiju i stvaraju iz naše zemlje. To je posebno važno za drugu, treću ili četvrtu generaciju naših ljudi, rođenih u inostranstvu, koji nemaju naše državljanstvo, a žele neko vreme da provedu u Srbiji, kao i za one ljude koji su pre nekoliko decenija otišli u zemlje koje ne dozvoljavaju dvojna državljanstva, kao što su, na primjer, Austrija i Nemačka, a žele da se vrate. Oni sada mogu da se prijave za tu posebnu pogodnost Karta Serbika i da time praktično žive bez ikakvih problema u Srbiji. To je jedna od ideja koje sam dobila takođe
kada sam se viđala sa dijasporom na tim okupljanjima Talenti na okupu, jedan gospodin me pitao, ali šta sa nama koji smo druga ili treća generacija u dijaspori, kako mi možemo da ostvarimo sve pogodnosti kao da smo državljani zemlje naših predaka, tako da smo po ugledu na sličan program u Poljskoj to napravili u Srbiji. Naša država je kroz Upravu za dijasporu i Srbe u regionu u prethodne tri godine otvorila čak 34 škole srpskog jezika širom Evrope, od Rusije, Malte, Holandije, pa sve do Austrije, Španije i Portugalije. Ja posebno želim da se zahvalim Arnou, ali i ministru spoljnih poslova Ivici Dačiću, zato što ćemo u septembru ove godine prvi put otvoriti tri škole u Sjedinjenim Američkim Državama, u Čikagu, Milvokiju i Phoenixu. Pored toga, za potrebe obavljanja nastave po programu prilagođenom deci u dijaspori, uprava je obezbedila 25.000 udžbenika i lektira, kao i didaktički materijal. U prethodne tri godine država je preko Uprave za dijasporu i Srbe u regionu pomogla 106 kulturno-umetničkih društava širom dijaspore i regionu. Ta pomoć je bila posebno važna u trenucima globalne epidemije koronavirusa, zbog koje su mnoga kulturno-umetnička društva u dijaspori bila pred gašenjem. Pokrenuli smo takođe veliku akciju zaštite imovinskih prava izbeglih Srba iz Federacije Bosne i Hercegovine i preko 10.000 porodica se prijavilo u 6 kancelarija za pravnu pomoć koju je osnovala uprava zajedno sa drugim institucijama iz Srbije i Republike Srpske i time smo zaštitili 57.000 hektara zemlje u vlasništvu Srba. Uprava je na predlog predsednika Aleksandra Vučića dobila 3 puta veći budžet za Srbe u regionu za 2023. godinu, 150 miliona dinara i moći će da raspišu u septembru tematski konkurs za ekonomsko osnaživanje Srba u regionu. Pre tri godine smo uveli poreske podsticaje za povratak za naše najbolje i najuspešnije povratnike. Bilo da su studenti na stranim univerzitetima, bilo da su godinama gradili karijeru u inostranstvu, ukoliko odluče da se vrate u Srbiju i ukoliko postoje kompanije koje žele da ih vrate u Srbiju, postoji poseban program gde pod posebnim uslovima prilikom zaposlenja poslodavci mogu biti oslobođeni poreza u iznosu od čak 70% na 5 godina ukoliko zaposle naše ljude iz inostranstva, što naše ljude iz dijaspore čini najkonkurentnijim na domaćem tržištu rada. Unapredili smo proces priznavanja diploma, nostrifikacija diploma je bila nešto što je zaista bila rak rana dugi niz godina, decenija. Pojednostavili smo ga, digitalizovali. Takođe, pre samo nekoliko godina, kada pitate naše ljude, svi smo bili onako otvoreni i uvek pozivali naše ljude da se vrate. A onda kada pitate njih, ali šta je jedna od prepreka, oni vam kažu, pa da, ali ja kad hoću da se vratim, vi meni u stvari carinite svu moju imovinu koju donosim, ne da je preprodajem ovde, nego je to moja lična imovina, a sva imovina koja je bila preko vrednosti preko 5.000 evra, vi mi je carinite kao da je uvozim u Republiku Srbiju. Iskreno da vam kažem, ja to nisam ni znala. Tako da, zato je važno slušati, zato je važno pitati vas šta je to što je problem. Čim smo to čuli, u roku od 6 meseci smo rešili taj problem, tako da smo podigli taj prag na 20.000 evra ukoliko ste u inostranstvu živjeli od 2 do 10 godina, a ukoliko ste u inostranstvu boravili više od 10 godina, taj prag uopšte ne postoji, tako da su svoju imovinu bez ikakvih problema, bez ikakvih carina, dodatnih poreza, možete da vratite u vašu zemlju. Imajući u vidu sve navedene podatke, ja takođe moram da kažem da Srbija više nije samo zemlja emigracije, već zemlja cirkularne migracije i imigracije. Bečki ekonomski institut u svom velikom istraživanju koji su objavili pre tri godine, 2020. Na to se pozivam zato što ne postoje novi podaci i nova istraživanja, mi ih sa nestrpljenjem iščekujemo.
ocenio je da je u periodu 2015. do 2019. godine Srbija imala neto priliv od 90.000 ljudi u zemlju, što pokazuje ipak ne samo snagu naše ekonomije, već veru u našu ekonomiju. U poslednjih 5 godina, pored toga, mi vidimo konstantan rast zahteva za boravak stranih državljana u našoj zemlji, te u Srbiji danas živi i radi više od 78.000 stranaca i prošla godina je bila apsolutno rekordna po zahtevima za boravišne i radne dozvole u Republici Srbiji. Ja ne znam šta ćete vi raditi u budućnosti i kakve ćete odluke, životne odluke, zajedno sa svojim porodicama donositi. Ono što znam, znam i garantujem i obećavam da ćemo mi nastaviti da radimo sve jače, davati sve od sebe kako bismo od naše prelepe zemlje napravili još bolje mesto za život. Nastavit ćemo da stvaramo još povoljnije uslove za vaš povratak ukoliko želite. Gradit ćemo modernu Srbiju, Srbiju budućnosti, Srbiju naprednih tehnologija koja će moći da se takmiči i sa mnogo razvijenijim i bogatijim zemljama. Moja želja je da se svi vi vratite u svoju otadžbinu i da zajedno radimo na tome, ali sam ponosna takođe na to što je današnja Srbija predvođena predsednikom Aleksandrom Vučićem pokazala i dokazala da ma gde se srpski narod nalazio, na kom god meridijanu sveta, neće biti zaboravljen i ostavljen na cedilu. Ja želim još jednom da vam se zahvalim za sve što vi radite za svoju zemlju, želim da vam se zahvalim što smo danas ovde zajedno, još jednom ministru Milićeviću što je ponovo pokrenuo Vidovdanski sabor i želim da vam kažem da će vaša vlada uvek biti uz vas.